Šefe, je li ima Rubinštajna? Naravno. Daj 2. 2 za njega, 2 za mene. Jesi došao ipak, a? Imbecil, bre, došao sam te sprečen da se napiješ. Ti znaš kakve smo akcije idemo. Što me gledaš? Dobro, popijemo po jedno piće i idemo odmah, šta ti je? Onaj bajac sa detetom je žešće poznat od nekog. Majke mogu nabijem samo nego da provalimo odakle. Onaj bajac s detetom. Koji bajac? Ja, izvinite. Mislim, izvini. Ja ti trnula ruka. Ma jok, bre. Jok. Lesi. Ne mogu više. Gde smo? Ma nemam pojma, ravno isto, sve dosadno. Čemu se ti baviš, ma? Studiram jezike. Ti? Ništa. U stvari, trgovina. Ćeš na kafu? Neću te muvam, ajde, mrzim da pijem sam kafu. Ajde. Ajde. Živjeli! Živjeli. Jeli, kako je deda? Dobro, evo, spava. Spava? Da. Nije se budio, nije? Nije. Dobro. Ti bre budala jedna, ti normalan. Aj, živjeli! Živjeli, brate! Evo, samo da naručim. Kako sad? Mi se kucnemo kad se ništa ne vidi. Začekaj malo glupane. Pičku materinu. Šta radi, evo? Jebem ti oca blesavog, svog me ispoliva, bre. Radi dupli vinjak. A jebote dupli vinjak, vidi na šta liči. Pa dobro, jako si ružan, ali sam se godinama navikao. Kelner! Beš mi svakog te jednog dana ne zadevi. Pa jesam li rekao da će ovaj kofer da padne? Jesam li? Šta, nije nikog ubio? Baš jeste. Ubio je dedu. Evo, ladan je ko led. Si stvarno izgleda mrtav. Šta sad da radim? Pa deco, a neće da kažete da sam ja kriva sad. Jok, ja sam. Jesam ti 5 puta rekao da pomeriš kofer. Evo, nisam znala da... Ja sam znao. Jesam govorio. Svi su znali. Jedino sam ti praviš pametna. Znaš, ne briga baš ne... Šta ćeš sad da radiš, glupa babo? A? Stvarno, deco, šta ćemo da radimo? Ne, šta ćemo sad? Šta ćeš ti da radiš? Mi ćemo sad lepo da idemo da pozovemo policiju. Ej bre, to je zadnje što ćemo da uradimo. Nemoj ti pada na pamet to slučajno. I tebi isto, ali jasno? Šta predlažete? Da kažemo da se on naglo probudio kad je stao voz i ono mu srce stalo. Mnogo pametno, da. A kad ga budu našli sa ulovljenom lovanjom, šta? Mislit će da smo ga mi nečim ulupali. Tako je, to je glupo. To je mnogo glupo. Pustite me da razmislim, hoću tišinu. Samo moramo brzo sve da radimo, jer ona dvojica mogu da se vrate od... Čuti! Slušajte šta ćemo. Izbacit ćemo ga lepo iz kupea. Kroz prozor. Šta buljite, bre? Izbacit ćemo ga kroz prozor, ovima ćemo da kažemo da otiše do WC-a. Mator je senilan, može lako da zaluta. I da ispadne napolje. Dakle, sinko, ti si genije. Ajde, ti i ja. Hvati ga sa strane. Ali je ladan jebote. Jeli bre, jesi mrtvac stvarno ovako brzo hladi. Čekaj, ovako, na kant. Šta? Pa ništa, jesi spreman? Na 3. 1, 2, 3. Baba, odmah da se pomerila kofer. Hoću, što neka kažeš. Gde je deda? Molim? Gde je deda? Otišao, sinko. Gde je otišao, bre? Kako bre otišao? Otišao. Odšeto. Od nogama. Nije izleteo. Nema krila. Čekaj, Lemi, ja ću ovo da sredim. Gde si rekao da je otišao? U WC, piškilo mu se.
Baš mu se piškilo. Pa da, Jel? nije mogao da izdrži, a... I vi ste svi to vidjeli, to kad je ustao i otišao. Sad ću da vas popijem nešto ovdje. Da nije deda! Da je deda! Ko? Oj, niko. Nismo se razumeli, gde je, ko? Deda. Deda. Naš deda. Šta s njim? Ništa, izgleda da je Otišao u WC. Da. Kako izgleda? Ovako, fin, stariji gospodin, sa šeširom, ljubičasto modelu. Ljubičasto modelu? Da. Ko peder. Šta piče bre ti čovječe, nije naš da je bio peder. Ali vidio sam ga malo pre. Odmah sam ga zapazio. Mnogo je smešan. Da. Sad smo kolega i ja bili u WC-u, nije tamo, znači nestao je. Izgleda. Ali bio senilan. Jeste. Stari je bio senilan i nespretan, tako reći trapav. Da nije slučajno ispao iz voza. Jeste. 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 Svi su mi sumnjivi. Koju potrebu? Mići Šaft. Javi Mići da prođe pored pruge. A vi svi dokumenta. Ako sam policajac, molim vas, zašto? Mi nemamo veze s tim. Zato. Jeli bre, Poirot, šta to nije u redu? Te baš zanima, ja se zovem Savo. Dokumenta. Ja, ona mala. Izgleda su mi zamenili ranac. A gde je ta malo? Pa ne znam, sad su izašli. Znaš, pa pojuri za njima onda, neću valjda ja ti jurim ranac. Mićo, javi se prijem. Vama se negde žuri. Pa, znaš, druže, nije da nemamo poverenja u policiju, ali ipak ni mi sami da nađemo dedu. On ipak naša krv. Da. Što se mene tiče, nema ja ništa protiv. Samo napolje je pustara. Dobro, nema veze. Pa Mićo, gde si bre čoveče, prijem? Znaš koliko te tražim, prijem? Žiko, kad završiš to, proveri mi ovog u centrali. Ko da sam ga vidio na nekoj poternici. Alo, prijem. Mića ovdje. Mića Šaft. O, gde si, Žiko, a? Šta ima? Ko? Kako mi ljubičestvo delo? Ko peder, a? Pitam jel ko peder? Aha, dobro, aha. Pozdravi Savu, da. Šta je bilo? Ispao iz voza. Ma ja ću da vam pokupim tog pedera. Ne, mislim dedu tog, da. Ne brini, jel me čuješ, ne brini. Edi bre, Mića, to pa i ovako mi je dosadno ovdje, jeste. Reci Savi samo za ovaj kupon, dobro? Pa čim sretnemo ovoga, pa nema problema. Ajde. Zdravo. Šta je ovo, sunce ti jebem? Gospodine! Joj, Radovane, crni Radovane! Jo, šta ću sada radim? Aj ti pizda ti, materina! Šta se kretuš na moju ogradu u tom pederskom modelu? Eto, i ovdje sad na robiju što sam hteo da zaštitim imanje. Jao, Milunka! Sad ću da ti jebem, materina. Milunka! Nemoj, Radovane! Jeli, Milunka? Jel me ti nagovori da turim struju u ogradu? Turim ti ga, majci! Šta sad radim s ovim? Aj mu sad ti objasni. Gospodine, ta struja nije opasna. To samo pecne, znate? Dođemo! Kaži mu sad. To što ste vi umrli, to je slučajno. Dešava se. Nemoj, Radovane! Joj, Radovane, žena ti je budalina, a ti si još veća kad je slušaš. Stanislav komšija turio struju žice. Aj da turimo i mi u naše žice. To! Stanislav! Milunka! Vataj ga za noge! Šta ćeš sad s njim? Da ga jebe, Milunka. Pa da ga prebacim kod Stanislava. Jel ima struju u ogradu? Ima. Jel mogo da pogine kod njega? Mogo je. Nek ide on na robiju. I onako se prvi setio da turi struju u ogradu. Hajde, Milunka. Eto ti ga tvoj genijalni plan. Gdje je sad deda? Ti siguran da je on mrtav? Sti normalan! Gledao sam tamo, istranžirali ga ko za pečenje. A ja ne znam ko je onda njima kurac tamo u kupeloj, su oni normalni. Ajde da ih stignemo i sve da ih pijemo. Mile bre, gledaj okolo, traži dedu budalo jedno. Pa gdje da ga tražim? I kako je uopšte mrtav čovjek mogu da nestane iz kupe? Pa ne znam. Jedino mi onaj Bilme sa klinkom žešće sumnjiv. On je prvi strčao iz voza, znaš. Ajde do njega da bijemo. Nećemo nikog da bijemo. A
bi mogli da ga nađemo. Da ga priupitamo nešto. Gde se dede na ovako maloj stanici? Gde si, Radovane? O! Stanislave, otkud ti? A malo da prošetam kroz njivu. Šta to radite? Ništa. A ovo, ja i Milunka Ponar, evo ga Nika. Pao, znaš, pao. Pao na tvoju žicu od elektriku, je tako? Otkud znaš? Kako, pa vidio sam kad ste ga skidali. Jes. A jes, pa šta sad mislio? Da ga prebaciš ovamo kod mene pa ti ispadne da je poginuo zbog moje struje. Stanislave! Milunka, čuš ti šta ovaj kaže? Pa šta ti pada na pamet? Pobogu, brate! Pada mi na pamet ono što sam čuo da se vi dogovarate. Pa nisi dobro čuo, Stanislave. Pa ne bi ja tebe. Ti bi kad bi mogao, ovoga bi uvalio mrtvoj majci da je živa. O, pa nećemo da se vređamo, Stanislave. Jer nećemo, možda će ja zove miliciju. Nemoj, Stanislave, brate, ovako te molim. Čekaj bre, šta ćemo? Pa, šta ćemo, ajde. Dobro bre, Stanislave, šta hoćeš? Hoću da pomeriš onu lažnu među od 2 ara što si mi ukrao. Ono kad si napio onog dijametra. Kako lažeš, Stanislave, to su moja 2 ara. Moja? Moja! Ma ništa. Stani bre, Stanislave, kuci navro. Ako mi njega sad bacimo kod tebe, kome će da veruju? Leka, nema ti da se zavaravaš. Oni će te i stresu. Provede ruke, i provede noge, i provede sve živo i da dokažu da ste ga vi nosili. Da. Majke ti? Slušaj, ja redovno gledam ove policijske emisije na televiziji. I mogu ti reći da napredujemo. Vidno. Radovan. Dobro. Imaš ta 2 ara. Ruke ti se osušile. Aj sad govoriš šta da radim sa njim. Ilija, ko meni garantuje da ti neće me zebeš? Neće mi. A ti? U redu. Ajde, vate ga ti za ramena. Ja ću za noge. A ti, Stajka, idi sređuju hartije. 2 ara. Ajde, Milunka, šta si ukočila? Ajde. Stanislave, Šta je? ti nemaš svoju žicu. Nemam, što? Zajebam. A neći ti sad mene zebeš? Neću, da sam reći. Gde si pošao, a? Ja? Nigde. Kako bre nigde? A nigde, vozim malo do babi i dede, pa nas niko nije sačekao na stanici, moram da se snalazim. Ovo je vaš auto, a? Nije. Ajde onda odjebije. Gde je deda? A, vi tražite dedu, a? Da. Islomit ću ti kičmu ako nam odmah ne kažeš gde je. Deda. Kakve veze imam s tim, što bi mene to trebalo da zanima? Ček, a što si onda onako izjurio iz voza i to baš u trenutku kad je naš deda nestao? Palim od Murija, vidim da ni vama nisu prirasli za srce. Uopšte nisu, čovječe. Jel jeste, vas dvojice stvarno glupi ko što izgledate? Kakve veze imam s dedom? Pa stvarno. Pa nemaš nikakve. Sedao sam ono malo, sam svo vreme pio pići iza vas. U bifeu. Kako sam ja mogu da mu uradim bilo šta loše? Pa jesi to što kažeš, nisi ništa Pa mogu. da. Pa eto. Pa vidiš da je čovjek u pravu. I kakav je sad plan? Genije. Gdje sada tražimo dedicu? Što smo uopšte gnjavili čovjeka? Pa to. Izvini. Važi. Jebi ga, bio mi je sumnjiv čovjek, šta? Kretenu. Ti si bre kreten imbecilu jedan. Kad samo pomislim da sam molio mamu da mi rodi batu, a ne steku, dođe mi sam sebi jezik da iščupam. Kad si bio mali jeste, življavao sam se nad tobom i gađao sam te pikadom kad sam gledao Robina Hooda i vezivao sam te u podrumu i svašta sam ti radio. I pljuvao si mi u lice onako, polako, sadistički i vezivao si me žicom za veš. I bosi me šesterinom. Se sjećaš šta si mi radio kad je bio Sandokan? Sad sam se stvarno iživljavao. Jesi. E pa nisam dovoljno. Materina se znao.
Kako si skreteno da izrasteš, još bi te više maltretirao. Ti si bre kreten! Pomislit ćemo šta će tako da nam radi kad se pojavimo. O tome i razmišljam sve vreme.